Zbog tragedije u Novom Sadu, gde je obrušavanjem nasrešnice na železničkoj stanici život izgubilo 14 osoba, Dom zdravlja pokrenuo je liniju za pružanje psihološke pomoći. Linija je otvorena svakog radnog dana od 7 do 20 časova za sve građane koji žele da sa nekim razgovaraju, požale se i potraže pomoć. Brojevi telefona na koje mogu da pozovu su 021 4879 457 i 021 4879 458.